Ćao društvo, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Ajmo danas da se igramo sa testom. Napravit ćemo nešto što je mnogo ukusno, sočno, lepo i izdašno. Pre svega treba će nam nekih 300 grama brašna. Naravno treba će nam ovako jedan mali kalupčić. Treba će nam kora jednog limuna, jedno jaje, nekih 100 grama kajsija suvih. Ovdje vidite da imaju na krpi da stoje suve grožđice i suve brusnice koje su natopljene u vodi, pa samo tako u krpi da se malo ocede. Malo kvasca, malo margarina, jedno jaje i to je to. Naravno i vode. Kada ćemo da radimo? Uzet ćemo u ovu brašnu što smo stavili. Spremit ćemo malo vode, neće nam trebati Bog zna koliko. I šta ćemo da radimo? Ovu brašno, evo ovako, sad ne znam koliko vidite, ovo čanče je duboko pa se ne vidi, ali bilo kako bilo, u to ćemo istresamo ovu koru limuna, izrindanu. Možete i koru pomoranđe i ona je lepa. Stavit ćemo ovoj suvi kvasac, znači ne čekamo da radi, jedna, dve kašice suvog kvasca. Kvasac strašno voli šećer, pa ćemo stavimo jednu, dve i još malo pride šećera. Testo naravno ne sme da bude bljutavo, pa ćemo da stavimo i jednu kašicu ovako soli. U sve to ćemo ubacimo nekih 50 grama margarina, jedno jaje, sve ove kajsije i ovo grožđice i brusnice. Ima nekih 80 grama grožđica i toliko brusnica. Sve što je ostalo je da sipamo malo vode i da napravimo najobičnije dizano testo. Društvo, evo ga. Kad smo mi to sve lepo umesili, ovdje je otišlo jako malo vode, nemojte da vas buni, malo ima i brašna. I evo, nije skroz tvrdo, još uvijek je nešto malo lepljivo i treba da ostane tako. I samo ćemo ga sad ostavimo da malo stane, da naraste, pa idemo dalje. Društvo, pošto je naše testo malo odstojalo, sve što je preostalo je da pobrašnjimo ovako radnu površinu, ne mnogo, da istresemo ovo naše testo, sasvim malo ga doradimo, evo ovako, ne mnogo, nećemo dodavati mnogo brašna, evo. Čisto da bi to bila još jednom kompaktna onako masa, da izbijemo vazduh. Evo ga. I da ga spustimo u naš pleh. Ostavit ćemo ponovo da naraste. Ovako, da ga lijepo sporedimo malo. Kažem, ostavit ćemo ga ponovo da naraste, naravno pokrivenog. I kad naraste, ide u rernu, ono bude relativno brzo gotovo, štara dobra čačkalicom kroz sredinu i bude ovaj pleh mnogo lakši nego kad je testo presno. I evo društvo, pošto je naš hlebčić izašao iz rerne, znači stajao je sve dok se nije napunila dok nije porastao skroz do vrha ovako, i onda je išao u rernu na nekih 45 minuta. I to prvih
10-15 minuta je bio na laganoj vatri, a onda na normalnoj temperaturi za pečenje. I sve što je ostalo je ovako da ga pokosimo malo, da uzmemo malo šećera u prahu, da ga pospemo i dobili smo naš slatki šareni hleb. Pustit ćemo ga da malo stane, znate i sami da testo ne bi trebalo onako vruće iz rerne da se seče, pa ćemo da vidimo kako on izgleda kad se iseče i kada isečemo kriške. I evo društvo, pošto naš slatki šareni hlebčić malo odstajao, ne dovoljno do duše koliko bi trebalo, ali ukućani su jako nestrpljivi, hajde da vidimo šta smo dobili. Nož bukvalno proleće kroz njega, je sočan, mek i nežan. I evo, da vidite šta smo dobili. Evo ga. Jedan predivan šareni hlebčić koji je toliko sočan da nećete verovati koliko. Vidjeli ste i sami, nikakva nauka nije, vrlo lako se pravi. Izdašan je, nežan, mek i sočan zbog voća koje ima unutra. Pa ako vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, upišite se u pratioce i uskoro se vidimo sa nečim drugim. Prijetno vam bilo!